na tradicionalnim medijima, televiziji i radiju, i sa druge strane na društvenim mrežama, često se mogu naći potpuno različite informacije o katastrofalnim poplovama u Mačvi i e, zapadnoj Srbiji, odnosno Šumadi. E, razgovaramo sa Juricom Stankovićem, poznatim niškim sportistom, koji je učestvovao u akciji spašavanja. Da provamo iz prve ruke da dobijem informaciju šta se tamo dešava. Uh, e, Jurice, kada smo se u nedelju prepodne čuli, zvučali ste vrlo uznajmireno. Zbog čega? Pa tako je, mi smo se odavde iz Niša, nakon onih svih snimaka koje smo videli, videli smo da, da je bolje da skočimo u pomoć tim ljudima, nego da sedimo skrštenih ruku po nekim kafićima u Nišu i mislim da je to mnogo više ljudi trebalo da uradi. Ali eto, ja sam sa svojim društvom, drugovima, organizao i čamaci, kombi, i prevozi, i hranu, i odeću, i garderobu znači i, i ovaj, a, sve ono što, neophodno što je trebalo ljudima da se ponese. U svojoj sobstvenoj režiji smo krenuli u jedan sat noću iz Niša, stigli smo tamo već nekdo oko pola četiri iz jutra. A, već su o, tamo, da kažem, pripadnici žandarmerije, vojske, specijnih jedinica, a, već bili da, na nekom izbaku snage tog dana i ovaj, tako da je bilo mirno. A, krenuli smo u akciju spašavanja nakon mog kontakta sa Gorskom službom spašavanja i dali su mi, da kažem, neke odredice da u kojim pravcima se krećemo, iako niko od nas ne poznaje Obrenovac ni ulice, nikad, tako reći, nismo ni bili tamo, ali situacija na terenu uopšte nije ni malo sjajna. Ljudi mogu da vide putem sredstva informisanja kako sve to izgleda, ali realno mnogo je gore nego što, što možemo na televiziji da vidimo. Znači, situacija je stvarno katastrofalna, ovo je na kataklizma koja se desila u Srbiji, ne samo u Brenovcu i u drugim mestima. I puno ljudi ima ovaj, koji su i dalje neevakuisani, puno ljudi koji je potrebna pomoć. I zato ja, i evo, od kad sam se vratio i gostoveći na svim medijima, apelujem da se što više ljudi uključi na pomoć. Da. Jurice, kažete da ja ste otišli do Brenovca kombijem. Da. Na društvenim mrežama se pojavljaju informacije da nije moguće prići uopšte kolima odnosno se građanima ne dozvoljava prilaz? Pa moguće da negde u nekim po, časovima nije moguće, ali mi smo došli tako reći do vode, niko nas nije zaustavio. Znači do samog kriznog štaba, do, do hotela Obrenovac, do mosta gde je odakle su sve akcije spašavanja i kretale. Znači mi smo tu došli bez ikakvog problema, čak u, u, ujutru u tim satima, u četiri ujutru dok je još Još, nije, još je mrak bio, nije ni svitalo, još mi smo gledali kome da se obratimo za neke informacije u kom pravcu mi da se krećemo, jer mi smo došli sa čamcem koji nema motor, već je to rafting čamac koji može da primi šest osoba i na taj način mi smo morali mnogo više da veslamo da bi došli do određenih delova grada nakon te koordinacije sa Gorskom službom. A zašto sa Gorskom službom, a ne sa policijom? Ili postoji neko je, na licu mesta? Zato što mesta? je Gorska služba, da kažem, mnogo bila efektivna, imala je pripremljene i mape, znali su informacije, odakle je najviše ljudi evakuisano. Znači da nas šalju u delove grada imaju čak i direktnu vezu sa pojedinim ljudima koji su i dalje u zgradama u kućama gde je najhitnija pomoć recimo da treba da se izvadi neka trudnica koja tri dana je već bez vode bez hrane i tako dalje znači ima strašnih stvari koje smo morali da reagujemo odmah pri dolasku i ovaj voda koja je izuzetno hladna, uh, uginule životinje koje plutaju po vodi, kanalizacija koja se pomešala, znači već je kre, to je treći dan od kad je voda stigla u, u Obrenovac, uh, osjeća se već i smrad, znači već kreće uh, određen deo i, i, i neke, uh, da kažem, zaraze koje sigurno će da se desiti. A mi smo se potrudili da što više ljudi izvučemo. Sa našim tim malim čamcem 37 osoba smo spasili. Što starijih osoba, što žene, što decu. I, ovaj, ali s obzirom da nismo imali adekvatnu opremu, mi smo se za dva sata, tako reći, iz Niša organizovali. A, onako, momci, svi sportisti, a, jedan drugi je došao čak iz Čikaga, Saša Kovljević koji je odma priskočio u pomoć. Znači, došo čovek na godišnji odmor, ali eto, iskoristio ga da spasi ljude u Obrenovcu. Bog Kijosić došao iz Toronta, muzičar naš poznati, isto je skočio da pomaže čovek. Znači, nismo a, nijednog sekunda razmišljali i krenuli smo tamo ta situacija kakva nas je zatekla stvarno je jezio. Je Dobro, ali šta je tamo... E, Gorska služba spašavanja vam je davala neke informacije gde tražite ljude. Da, šta ste vi tamo zatekli E, kolika je ošte voda, ili ima nekog po tim kućama, zgradama, obrenovac, nije mala opština, da li su se evakuisali svi? Kako su to stvari? Kada smo krenuli da veslamo kroz... Ko je bio pored vas, je li bilo tu još čamaca? Evo sad ću vam kažem, znači, krenuli smo da veslamo kroz ulicu kralja Milana, u pet ujutru apsolutno nije bilo nikog. Znači, mi smo jedini kao na pustom ostravu, u onolikom gradu, ni jedan, to je jedna mrtva tišina, sunce je polako već počelo da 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 izlazi u, u neko vreme i i e, apsolutno samo se čuju da kažem neka zapomaganja od od ljudi koji nas vide ali mi još uvek ne možemo da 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 ih registrujemo i kako smo polako prilazili vidimo da u svakoj zgradi a voda je bila čak do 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 prvog sprata zgrade e, i na nekim mestima na nekim i niže naravno ali prosječna dubina je bila negde do guše gde, je ovaj, moglo i da se vesna i da se stane i dole na, na, na podlogu. Tako da, ta cela situacija u kojoj smo se mi našli i kako smo krenuli ljude da, da izvlačimo, mogu da kažem da u svakoj zgradi sigurno ima preko 20 stanovnika u jednom ulazu. Znači, neva koji se... Znači, to odgovorno tvrdi, možda čak i sad, jer Obrenovac ima 60.000 stanovnika, a evakuisano je bilo do tog dana 25.000 ljudi. Ali šta, ljudi, šta ti ljudi tražu u tim zgradama? Jel oni nisu stigli na vreme da se evakuišu, odbili su... Onako kako su nam rekli, znači njima je voda za pola sata stigla u gradu u visini, visini od 4 metara. Znači oni nisu uopšte mogli da stignu, da reaguju, čak je to bilo i noću i jednostavno ljudi su ostali zarobljeni, mnogi u kolima, mnogi su ovaj, uspjeli da se spasu na gornje spratove, ali obrenovac ima i, da kažem, prizemne kuće puno. I vidimo na snimcima do krova je voda, ovaj, da kažem, da, da, da se nadamo da, da u tim kućama gde je potpuna poplavljenost, znači do krova da tu nije ostalo nekog nekih ljudi starih i tako dalje koji nisu. Imali smo čak prilike da vidimo da ljudi kroz trepove krova izlaze i ovaj da ih stavljamo u, kod nas u čamac. Šta je tim ljudima potrebno, tima koji su zarobljeni? Tim ljudima najviše je potrebna voda u ovom trenutku. Oni su koliko toliko za ta tri dana, svi oni frižderi koji su bili kući, nešto počeo to sa otapa, čak su mnogi, videli smo i neku ekipu koja je pravila roštidna na vrhu zgrade, Uh, i na, za divno čudo je bilo i ljudi koji su odbijali da se spasu. Jednostavno, neće da napuste svoje domove. Bilo je takvih mnogo. Mi koji smo došli čak iz Niša, da ih izvadimo na sigurno, prosto je bilo neverovatno da, da u takvim momentima ljudi su potpuno ležerni, čuvaju svoj i metak i plaše se da neko ne dođe u njihov stan i tako. Eto, mislim, to su neke stvari koje se dešavaju na terenu. Ali ono što je mene začudilo da ja, da mi nismo videli ni jedan drugi čamac, recimo sa takom sličnom ekipom kao što smo mi, dobrovoljaca, volontera, spasioca, da su recimo neki momci iz Beograda koji su s nama bili tu da veslaju pa da uđu u neku drugu kuću, da neke druge ljude spašavaju. Znači, do onolikog Beograda, do onoliko čamaca tamo kod hotela Jugoslavije, mi od četiri ujutru do devet ujutru nismo videli drugi čamac, koji prilazi da ljude vadi. E to je ono što je meni bilo najviše krivo. Znači jednostavno nisam mogu da shvatim da komšije koji su tu kod njih na 20 km nisu naše za shodno. Verovatno je bilo ljudi koji su išli, ali na ovoj lokaciji gde smo mi bili, to se vidi na našim slikama, znači apsolutno mrtva tišina i nema nikakvog pomeranja. Svi su o, o, ovaj jednostavno samo smo mogli da vidimo po, po neki pas koji je na nekom krovu ili ili mačke na drvetu, to što je stiglo da se spase. Konji su se spasli, mnogi konje, ovaj, verovatno neke rgela ima u Obrenovcu ili tako već, pa, pa su zbog snage i veličine uspeli da, da otplivaju, da, iza, da dođu do nekog mesta gde već mogu da, da se sklone. Da, šta je bilo, kažeš, nema, nema čamaca drugih ekipa, volontera? Šta je sa ekipama za vanredne situacije, šta je pa, sa spasiocima? Oni su, cipra. oni su, pa, toliko je velika površina, znači da, da prosto je bilo potrebno hiljade čamaca da bi se ti ljudi spašavali. Znači jednostavno uđete u deo grada gde, gde je apsoluta pustoš i gde nema nikakvo kretanje, znači nema ničega. Jednostavno mi sa ovim malim čamcem iz Niša prosto je bilo čudno da se da tu više nema aktivnosti, ali jednostavno je to tako na terenu i Ovaj, zato sam ja odma i apelo i kroz Gorsku službu kad sam pričao ovaj, da je mnogo bolje u, u tim momentima u nedelju ujutru da se koristi čamac za rafting iz prostog razloga zato što veliki čamci koji su bili već od petka subote koji su koristili motor, oni su tada mogli da idu jer je bila dosta velika voda i mogli da je svuda u Vrenovcu da se vozi motorom. Ali kasnije kada se jedno metar vode spustio, taj nivo, onda je već uh, upotreba takvih teških čamaca sa dubokim gazom bila uh, i tekako teška. I onda dolazili su do, do ovaj, nekih mesta gde su ljudi morali te velike teške čamce da nose preko ulice koja je već izvirila iz vode, da uđu opet u, u neku dubinu drugde i to je otežavalo spašavanje ljudi, jer kad stavite deset ljudi u tako veliki čamac, šta ćete s njima posle kad treba da pređete s jednog dela na drugi a to su uglavnom starije osobe, ima dosta ljudi nepokretno, koje je ostalo, recimo, taj centar za starije osobe, bilo je 300 i nešto ljudi koje je moralo da se evakuišu. Moram da pohvalim znači, našu ekipu koja je bila isto na terenu, Južna Morava 2, Ribočuvarovska služba, Stri Čamca, 600 ljudi se spaštili, Žandarmerija niško je bila na terenu, Vatrogasna služba Niška isto. Nisu stali ljudi, jednostavno toliko ima za spasavanje da je to čudojno. Ali eto, mi smo mili limitirani samim tim što smo ušli bez opreme u vodu i ta hladnoća vode je mogla se izdrži onako u bilo kakvim uslovima. 4-5 sata u vodi smo provili hladnoj i Nismo mogli jednostavno više. Došli smo posle sa svim tim ljudima nakon a, evakuacije da promenimo garderobu, da se obučemo u suvo, u toplo. A, e onda je, da kažem, još posle dolazila, vidimo, slovenačke ekipe stižu, mađari, bugari i tako dalje na to mesto i već se voda polako povlačila, tako da smo mi rešili da da krenemo nazad za Niš, a usput eventualno da ako ima potrebe za paraćin, jagodinu, silajnac i tako dalje, da tamo negde pomogemo. Priča se u medijima da ima dosta stradalih. Tačnije, govori se o ogromnom broju nestalih. E, šta kažu građani sa kojima ste razgovarali koje ste vi evakuisali? Pa sigurno da ima dosta žrtava. O, ovaj, o tačan broj to niko u ovom trenutku ne može da vam kaže. E, još je visoka voda iz prostog razloga što je nis, visok nivo save. I taj nivo save drži nivo vode u Obrenovcu i to je taj sistem spojenih sudova. Jednostavno, dok sava ne, ne, ne izgubi ovaj, vodu, dok ne otekne, onda će tek voda i da se više slije iz Obrenovca i onda će bolja situacija da bude. Međutim, velika, velika je ovo katastrofa koja se desila naš narod. Kako je komunikacija bila? Mobilnim telefonima, radiostanicama? Mobilnim telefonom, 064 mreža nije imala signal, zato što je bila potopljena bazna stanica u Orbrenovcu. 065 je radila mobilna telefonija i problem je bio sa dopunom baterije. Mislim, jednostavno nemate mesto gde možete telefon da dopunite. Tako da smo mi svi poneli po 3-4 telefona da možemo da manje menjamo kartice. Uh, onu vodu koju smo poneli iz Niša uh, smo stavili u naš čamac i uh, dodavali smo ljudima kako gde god smo prilazili. Uh, čak je bila jedna i, i, i srećna situacija uh, dok smo veslali izvirila je jedna, ovaj, jedan paket lav piva uh, ohlađen. I ovaj, stavili smo ga u čamac, tako da kad smo stigli do jedne zgrade, ljudi su se i tekako obradovali kad smo im doneli paket piva, ali mislim, eto, u toj nesreći, šta da kažem, eto i neka srećna okolnost ali uglavnom moj utisak je stvarno ovako impresioniran sam i onome što su i tamo ljudi sami na terenu koliko su se trudili, uključili su se sve službe u smislu i ovaj džubretari iz Obrenovca recimo sa svojim kamionima su krenuli onako da, da, da vade ljude, da prevoze onako onim vozilima. Znači sve je jednostavno bilo na, na terenu raspoloživo, ali po mojoj nekoj ličnoj proceni, s obzirom da se ja bavim tim nekim organizacijskim delovima posla, pogotovo u nekim surovim uslovima kao što su toski centri planina, sneg, hladnoće i tako dalje, mislim da je moglo mnogo bolje da se, da se organizuje cela ova situacija, da ne bude, ako je haos u vodi, da ne bude i haosa a, a, van vode. Hvala što ste bili naš gost. To je bila emisija 15 minuta. Moje ime je Predrag Blagojević.